Jao, imam samo jednu lizalicu. Uopšte mi se ne sviđa to. Imao sam mnogo više sreće. Super. Alex, pogledaj moju porciju. Tvoja je mrvica u poređenju sa mojom. Jao, ne mogu da verujem. Nikada nisam video toliko lizalica. Hajde da počnemo od najmanje. U redu. Treba samo da je otvorim. Nešto ti ne ide dobro. Neću odustati. Prestanite da se smijete. O ne, slomila sam lizalicu. Nisam mislila da je to uopšte moguće. Bitno je da je karamela netaknuta, ne treba mi ništa više. Baš je lepo. Oduševljena sam. Kako si brzo završila. Sada Alex. Super, taman sam ogladnio. Vidite kako lako mogu skinuti omot. Jao, svaka si čast. To je to, vreme je da probam. Želim da pojedem sve odjednom. Šta to radiš, Alex? Ne bojte se, samo hoću da izmrvim svoju lizalicu. Gledajte, uspeva. Ostalo je još malo. Super, kako sam jak. Prestani, Alex, plašimo se. Gotovo je, sad moram sipati to u posudu. Jao, imaš baš puno. Baš si dobro sve izmislio. Treba će mi jedna cela lizalica, nisam zaboravio na nju. Sad je mogu močiti ove bombone i pojesti. To je baš zgodno. Šteta što je se lizalica tako brzo dovršila. Sve ostale bombone ću sipati u usta. Pa, nije ni to loše. Sviđa mi se, ne želim da se zaustavljam. Prosao si pola bombona. Mila, sad ti. Treba će mi usisivač. Isključi ga brzo. Ups, izvinjavam se, slučajno sam ga usmjerila u vašem pravcu. Treba mi da otvorim lizalice. To je super ideja. I meni se sviđa. Sada mogu jesti lizalice bez ikakvih prepreka. Kako ti to sve staje u usta? Neverovatno. Mislim da će se to loše završiti. Juj, bio si upravo, Alex. Lizalice mi se zaglavile u ustima. Ne mogu ništa da uradim. U redu, pomoći ćemo ti. Drži se. Pazi, boli me. Šta je ovo? Jao, to je Milina vilica. Kakva noćna mora. U redu je, već sam je vratila na mesto. Šta je to? Čak ni ne vidim dobro. Ali čina zrno kukuruza. Verovatno si u pravu. Imam ih nekoliko. Nemaju nikakav miris. Zar još uvek niste ništa razumeli? Od toga se prave kotice. Ali ne umem da ih pravim. Treba nešto smisliti. Znam. Samo ću ga zagristi. Juj, ne može. Previše je tvrdo. Treba još razmisliti. Znam šta da radim. Pomoći će mi pegla za kosu. Mislim da je dovoljno vruće da bih spremila jedno zrno. Kako ti ide? To je predugo. Alex, hajde da igramo nešto. Ili da odspavamo. Julie, upravo, to je predugo. Wow, ipak je uspelo. Super, društvo, pogledajte kakva lepota. Bravo, nismo sumnjeli u tebe, Mila. Nadam se da nisam džabe čekala. O da, to je mnogo lepo. Sada ti, Alex. Treba mi nešto ozbiljnije od pegla za kosu da bih napravio kokice. Mislim da će prava pegla biti taman. Nisam sigurna da će to uspjeti. Nije ni tvoj način bio siguran. Wow, uspeo sam. Vrlo brzo. Da, lepo si nas iznenadio. Jao, pržio sam ruku. Kako vruće. Ponekad si tako smotan. Nadam se da će me kokice naterati da zaboravim na sve loše. Super, ispalo je baš ukusno. Kako da spremim tako veliku porciju? Imam ideju. Jao, šta je to? Aparat za pravljenje kokica. Zar ga nikad niste vidjeli? Sad ću vam pokazati kako se koristi. Za početak sipamo sva zrna unutra. Wow! Tako je, ovog je dovoljno za sada. Vidite, radi. Moje kokice su već spremne. To je nevjerovatno. Pravo čudo tehnike. Mislim da treba dodati više zrna. Ova porcija je premala.
To je druga stvar. Super, sve nam je u kočicama. Ovdje je ostalo još malo zrna. Iskoristit ću ih sve. Izgleda da je tvoj aparat izmakao u kontroli. To je čak i bolje. I je li to pravi rak? Izgleda grozno. Čak se plašim da ga pipnem. Užas. Ti imaš bar jednog raka. Pogledaj moj tanjir. Iako mislim da se ne treba bojati, ovi rakovi uopšte nisu opasni. Ne bih bio tako siguran. Nemam pojma kako ću pojesti toliku porciju. Neka Mila počne bolje. Hvala, Alex. Ti si pravi prijatelj. Umeš podržati u teškom trenutku. To nije tako gadno kao što sam mislila. Stvarno? Da, čak mi se i sviđa ovaj ukus. Spremna sam da pojedem sve to. Super je. Nisam očekivala da će mi se ovo svidjeti. Iskreno, ja sam pomalo iznenađen. Da, bilo je ukusno. Mila, ne bi ti smetalo da opereš zube posle ovakvog jela? Što? Ups, baš to je zgodno. Ne brini, dešava se. Nadam se da će se i meni dopasti ovo jelo. U redu, prvo ću malo probati, zagrišću mali deo. Čudno, učinilo mi se da se ovaj rak pomera. Bolje da uzmem drugog. Dobro je da imam od čega da biram, ali za početak ću se osloboditi suvišnih stvari. Julie, ne prepoznajem te, šta tu radiš? Ništa ne brini, samo sam htjela da očistim rakove. To nije izgovor, vidi šta si nam uradila. Izvinite, nisam htjela. U redu, probaj već. Mila je bila u pravu, to je zaista ukusno. Šteta što nisam dobila najveću porciju. Rado bih je pojela. Opet sam ogladnila. Super, nažalost Mila, tebi i meni više ništa nije ostalo. Sad je red na Alexa. Dali ste mi odličan primjer. Sad sam i ja spreman da probam. Super, i meni se mnogo sviđa. Možemo li da uzmemo malo od tebe? Ne, već ste pojeli svoje. Daj nam bar po jedan rak. Prestanite, rekao sam ne. Ne smetajte mi da uživam. Super, neću nikome to da dam. Baš smo ogladnili. Molimo te, daj nam malo. U redu, mislim da će tog biti dovoljno. Veoma smiješno. Cicija, nećemo ti to zaboraviti. Ma dajte, ne ljutite se, samo sam se šalio. O ne, ovdje živi rak. Mamice, plašim se. Kako si došao ovdje? Hej, jesi li dobro? U pomoć? Ujeo me za prst. Uradite nešto. Nemoj da ga bacaš na mene. Kako boli? Život ti se osvetio umjesto nas. Dobar dan, stanite. Ostavite ovdje sve slatkiše. Ne smete proći sa njima. Mamice, koga to vozite? Jako mu je loše. Joj, kakav užas. Naravno, vozite ga u operacionu salu. Koga ste dovezli? Nemamo više kreveta. Stanite, pa to je moj brat. Šta je s njim? Zamalo nisam stvarno izgubio život. Ćao, Nancy, to je pran. Živ sam. Samo smo ti doneli slatkiše. Jesi li srećna? Vidi, tu je sve što voliš. Ovo, hvala ti puno. Sa ovim mogu nahraniti celu bolnicu. Ti si najbolji brat na svetu. Oduševljena sam. Stani! Šta ti je to u rukama? Bombone? Pogledaj pažljivo ovaj znak. O ne, hoće li moj čips oduzeti? Pa ne može, imam ideju. Neće pustiti Teda sa čipsom, ali pustit će medicinskog brata sa čipsom u džepu. Lepo mi stoji ova uniforma. Ćao, lepotice, ja sam tvoj kolega. Ne sjećaš me se? Studirali smo zajedno. Došao sam da te zamenim. Odmori se malo. Opa, evo novog klijenta, stani. Vidiš ovaj znak? Slatkiši su zabranjeni. Daj mi i odlazi kući. O, super. Sad imam puno slatkiša.
Idem do sestre dok niko ne vidi. Hej, sestro, imam iznenađenje za tebe. To je cela kutija slatkiša. Hoćeš li? Tamo je tvoj omiljeni čips. Znam ja šta ti voliš. Hvala ti. Hej, kolega, šta radiš ovdje? Naučit ću te ja pameti. Prevarantu. O ne, šta da radim? Devojko, pridržite ovu kutiju. I držite se čvrsto. Jao, kako me boli glava. Stanite. Ostavite slatkiš ovdje. Joj, da li možete sve raditi malo tiše? Puca mi glava. Zdravo, ja sam doktor Ted. Dobro večer, idem kod sebe. Šta je bilo? Imate li nešto od glavobolje? Ne mogu da izdržim više. Da, naravno, sad ću naći nešto. Imam ovdje jednu pilulu. Odmah će vam pomoći. Hvala puno. Spasili ste me. Joj, nešto nije u redu sa ovom pilulom. Da li je to tačno lek? Zašto je tako sladak? Pa to je Skittles. A šta još imate? O ne, idem ja. I nosim slatkiše, ćao. I zamisli, dao mi je bombon umjesto tablete. Stani. Pogledaj šta piše ovdje. Ovo ću uzeti i možete proći. Devojko, mogu li prvi da prođem? Hvala. Mene nema ovdje. Jao, primetila me. Zdravo. Ja nemam slatkiša. Kako nemaš? A šta je ovo? Skittles staza? Čekaj, dečko u kolicima. Zašto posle tebe ide ova slatka staza? Aha. Sklanjaj se iz bolnice. Pomoći ću ti. Šta? Još i beži? A šta ti čekaš? Daj ovamo čips i prolazi. Ćao dušo. Jesi ozdravila? Odlično. Nadam se da ćeš sada paziti na svom biciklu. Jao. Pa dobro, barem si blizu bolnice. Hajde, vraćaj se, zvaću doktora. Jadna. Ko je ovo? Je li vam treba neka pomoć? Zdravo, lepotice. Jao, jeste li vi sultan? Oho, ruža od pera za mene. Kako slatko. Došao sam da nađem sebi ženu. Ti mi se najviše sviđaš. Dobro mi ide. Jo, ko je to? Kako ko? To sam ja, Ted, tvoj brat. Kako ti se sviđa moj kostim? Je li ličim na bogatog sultana? Samo što nemam puno para, već slatkiša. To je za tebe, sestro. Hvala puno, najbolji si. Stanite, slatkiši su zabranjeni. Da, morate ih ostaviti. Šta treba ostaviti slatkiši? Kakav užas. Tek sam otvorio Skittles. Moram nešto smisliti. Znam. Sad ću sakriti ove bombone. Sve je vrlo jednostavno. Samo mi treba prazno pakovanje Pringles i veštačka ruka. Tako je, stavljam zavoj i sipam unutra bombone. Genijalno, zar ne? Sad treba proći pored medicinske sestre. Neću dati. Naravno da hoćeš. Mladiću, stanite. Šta vam je sa rukom? Joj, kako boli. Jao, izvinjavam se. Idite kod doktora. Poverovala je. Nancy, slomio sam ruku. Boli me. Stvarno? Jadan? Kako se to desilo? I ti si poverovala. Pa to je prank. Kakav užas. Ma nisam slomio ruku, to je prevara. Zar to nije genijalno? Gledaj. Wow, super. Kako si pametan? Mislim da će biti jako zabavno. Hajde brže da otvorimo poklopce. Vita, počinješ. O ne, kakav užasan početak. Rekao bih da je bodljikav. Da li ću zaista morati da jedem ovaj kaktus? On je tako strašan. Biće mi bolno. Ok, nema šta da se radi. Juj, kako boli. Možda je dovoljno.
Naravno da ne. Jedi brže. Mislim da imam ideju. Što bih trpela bol kad mogu samo skinuti sve igle? I već znam kako ću to uraditi. Op, sad neću morati da se mučimo od svakog zalogaja. Nadam se da je kaktus barem ukusan. Kakav je? Pojela si ga tako brzo kao da je ukusan. Ne, uopšte nije. Odvratan je. Osjećamo to. Sad je more da skinem poklopac. Stani, dame imaju prednost. Pogotovo što sam dobila tako lep sladoled. Moram ga brzo pojesti. Vita, gde si odnela moj sladoled? Vrati ga. Neću. Vidiš da su kuglice okrugle, to znači da su moje. Znam kako da popravim to. Nakon toplog tretmana, kuglice će se istopiti, a zbog trouglastog oblika korneta, ovaj sladoled će postati moj. To je to. Kako ukusno. Stvarno bih zažalila kad bih dala sladoled Viti. Previše je cool. Alex, sad ti možeš skinuti poklopac. Okay. Jao, kakva lepota. Tako lep sendvič. I jedva čekam da ga probam. Kako je lepo znati da neću morati nikome da ga dam. Ovaj sendvič je samo moj. Tvoj, kažeš? Smislila sam plan kako da probam sendvič. Alex, zovete Vita? Sad će mi pomoći da pretvorim kvadratni sendvič u 2 trouglasti. Žao mi, Alex, ali morala sam to da uradim. Shvati me i ja sam gladna. Jel tako? Da vidimo kako će ti se svidjeti sendviče sa trouglastom papričicom. Mislim da će to biti jako zabavno. Super! Baš mi je žao, Alekse, što ti nećeš da jedeš ove sendviče. U stvari ne, nije mi žao. Ha! Awesome! Joj, ovdje nešto nije u redu. Odakle je u sendviču paprika? U pomoć? Imam nešto što će ti pomoći da ugasiš unutrašnji požar. Na, popij. Dajte mi neku tečnost. O ne, šta sam upravo popila? Jao, kakvo šou. Da vidimo šta nas čeka u ovoj rundi. Vita ima čipsa, a šta ja imam? Nadam se da sam i ja imao sreće. O ne, ja vam nisam pas da jedem hranu za pse. Ne želim to da radim. Nećeš ni morati, jer prva jedem ja. Jedva čekam da probam lubenicu. Kako je sočna. Baš ona što treba po vrućem letnjem danu. Znam kako mogu nabaviti malo lubenice. Uz pomoć specijalne kašike. Casey, uzmi kašiku. Biće ti zgodnije jesti. Hvala puno, to je zaista zgodno. Awesome! Samo što je sada lubenica moja. Jer se isekla na okrugle komadiće. Sljedeći put budi pažljivija. Mislim da ćeš puno toga naučiti iz ove priče. Sad ću te ja? Eto ti. Promašaj. Možeš se bacati koliko god hoćeš. A ja ću među vremenu jesti lubenicu. Zbog tebe mi je ostalo baš malo. Ali barem to mogu pojesti sama. To je to. Vita, sada ti. Mislim da će čipsevi biti baš ukusni. Pogotovo Pringles, obožavam ga. I ja isto. Ne mogu da odolim. Moram oduzeti Viti čips. Dobro je što za to treba samo promučkati pakovanje. Čudno, zašto je tamo prazno? Gde su svi čipsevi? Kakav užas. Ko je smeo to da uradi sa njima? Čipsevi su u bilo kakvom stanju ukusni. Ja ću morati da jedem hranu za pse. To je mnogo gore. Čak i miriše užasno. Mislim da ću povratiti. Možda ga neću jesti. Naravno da hoćeš. Samo pogledajte kako je odvratna. U redu, treba bar probati. Fuj, užas. Odvratno je. Hrana za pse se mora jesti iz specijalnog tanjira. Reci mi hvala što sam ga uzela. Da, baš ti hvala. U ovom tanjiru to izgleda još gore. Neću je moći da jedem kašikom.
Pomoći ću ti. Ne mrdaj. I ona ko će pogoditi? Eto ti. Jel ti se sviđa? Fuj, ništa gore nisam probao u životu. Mislite da je to smiješno? Sad ću vam pokazati šta je zaista smiješno. Kako se usuđuješ? Sada smrdimo na pse. Devojke, šta mislite, ko će ovaj put imati sreće? Sad ćemo saznati. Sigurno ne ja. A ja sam imala sreće. Obožavam sushi. I ja sam imala sreće. Dobila sam čokoladu. Jako je ukusna. Takvu je veoma teško naći u prodavnicama, zbog toga postaje još vrednija. Znam da i vi hoćete da je dobijete, ali neću vam dati. Previše je ukusna. Jedva čekam da pojedem sve do kraja. Dobro je što imam tu mogućnost, ali pre toga moram pokazati čokoladici par karate pokreta. Tako je, sad svi znaju da se sa Casey bolje ne šaliti. A sad ću vam pokazati trik. Uhvatit će čokoladice ustima, ali nije ni to sve. Jedno pače može svako uhvatiti, ali uhvatiti puno njih je mnogo teže. I nisam uspela da uhvatim. Kakva sramota. Ma daj, bitno je što sad mogu početi jesti sushi. Za početak uzmi štapiće. O, ne znam da jedem njima. Ako sada budem učio, sigurno ništa neću pojesti. Ali ko me sprečava da koristim štapiće na drugi način? Naprimer, nabosti suši na njih i jesti ovako. Super je! I udobno i ruke su čiste. Ne zaboravi da častiš prijateljicu. Ne. Čekaj, šta ću ti suši? Čekaju te sočne limune. Mogu da zamislim koliko su kisele. Fuj, skloni se. Nisam znala da se limuni vraćaju kao u bumerangi. Skloni se. Izgleda da su sada tvoja sudbina. Glupa pravila izazova. Tačno. Upravo sam smislila kako da poboljšam ukus limuna. Moram očistiti koru. Awesome! Ups, Alex, izvini. Iako tvoja nova frizura se baš lepo slaže sa tvojom žutom majicom. U redu, dosta zezanja. Vreme je da jedem. Juj, šta ove limune rade sa mnom? Treba mi osvježavajući tuš. Sad mi je mnogo bolje. Samo ne luk. Ne želim da smrdim. Wow, koliko pače pice. Neverovatno. A ja sam dobio pucketave bombone. Obožavam ih. Mogu li ja prva da završim s ovim gadnim lukom? Ne želim da odugovlačim taj trenutak. Je li ukusno? Prestanite da me zavitlavate. Stvarno mi je teško. Nemate pojma koliko je ovaj luk gadan. Samo da ste ga zagrizli, odmah bi povratili. Jao, mislim da nešto izlazi iz mene. Kako smrdi? Izvinite me. Opa, vidim krugle kobasice na pici Casey. To znači da su moje. Ovo je baš lepo iznenađenje. Drago mi je. A ako iseče malo pače, mogu ga napraviti kvadratnim. To znači da ću ja moći da jedem. Bitno je da ne isprljem ruke, jer još moram jesti pucketave bombone. Kako se usuđujete? Kako vam nije sramota? To je moja pizza. Pače kvadratno znači da je moje. Jao, skoro mi ništa nije ostalo. U redu, nešto ste mi ostavili. Barem ću moći da je probam. A mene čeka puno pucketavih bombona. Jedva čekam da ih probam. Izgledaju mnogo dobro. Wow, stvarno su super. Nemojte ni misliti. Sam ću sve pojesti. Kako cool. Ukusne su. Želim još. Pohlepni Alex može dobiti bombone samo na glavu. Tako je bolje.
Znaćeš kako da se ponašaš prema devojkama.